naložila. Pa sve dolazim nešto po loše, majko. Sve po loše, nekada. Kad budeš ono se nekako desi. Kad se ženim od toga da dođeš. Šta se desi ovo čudo? Pa videli ko je tamo? Mami. Ma ja sam, ovo mi je Gorica poslala, objavio sam onog dana kad je bila katastrofa. Pa šta je sve odnelo? Pa ovo puta to, je put i tamo do Mosa to sve razumije. Mnogo žlutara. Pa ima skoro, nema koja ulica ne u selo zakačena. Ovo na gore prema Kamik isto sve, kanal iskopala ima. Skoro metar u dubini. A kaži mi, njive, gradine? Pa to ne. Ima ovaj del, tu ima. Ovaj konopnište ima, ovo, krompir. Krompir i... Nema, ovo nema gradine, nema. Kaži mi, čujem da si juče bio u grad. A ne. Išao neko? Ja zva telefonom, pa on je će dođi, poslije došao iz fond i iz opštine. I tu vas snimaše i otišli su da naprave procenu koliko će to košta. Evo. I sad treba da dođu, kako rekao. Pa kad? Po savu toku dana valja. Treba li da dođu. A s kim ste tamo razgovarali? Ovaj Slobodan. Rančić. Ne znam ko sam, iz fond, a ovaj Ranđelović, Goran Libeš. Aha. I sretan sam? Sretan je bio, on na odmor. Dejan Ranđelović. Dejan Ranđelović. On je isto, ali ne sa ovo, zamenik ili zajedno rade. On je, ali on je za... Kao odbornik, a? On je u gradsko veće, on je za sela i naselja desna obala Niša. A Sretan Savov je za vas. Ali on odmor, rekao se na odmor. Pa ovaj je Dejan se javio. A Dejan dolazi sa... A on je dolazio. Slobodan. Tako da. Pa kada očekujete? Po toku dana treba da stignu. Ti si relativno... Kako je procedura, oni da li idu na... Na ovo... Na javnu nabavku. Na javnu, da. Na javnu tekmo. Ti si relativno mlad čovek. Pamtiš ovako nešto? Ma, relativno mlad. Pa mlad si. Ali ima pre 2-3 godine isto ovo. Možda još gore bilo. Veći kanal je tamo napravilo. Isto tako se već odnelo. Ali ovo sad odnelo i put. Naše ovdje selo. Praktično nemamo vode. Znači leti to sve presuši. Pa čak i izvor ovaj što imamo. Ali tako kad nevreme dođe, onda sve raznese. Da, kaži mi vodu za piće. Pa sad trenutno imamo, ali... A u nedelju, juče, pa vi imate svoj izvor? Pa, aha, mesna zajednica ima svoj izvor, ovo, na Kamigoni. Jeste u sistemu s vodovodom ili niste? Ne, niste. Trebalo bi da budete? Pa trebalo bi, mi nudili smo pre neko godine da uzmu. Oni neće, kaže samo ovaj direktor, kaže, možda vi pomognemo da... da namestimo vodomeri, pa si vi kaj sami naplaćate, sami se ređite, kaže, nam se nisplati, kaže da mreža... Kad je bilo najgore? A mi smo menjali crevo prošle godine. Da. Kaže mi, kad je bilo najgore u nedelju, kad kiša velika pala? Pa da, kiša velika pala. Od sve strane i ono se sliva, to je vukutlinu i nosi sve. I kad je ovo bilo najgore? Pa popodne... U nedelju? Popodne, u nedelju je bilo, pa da, nedelju popodne. Ono ne je mnogo trebalo, možda sad vreme, možda ne, ali... I od ozgo se slilo? Pa da. Pa koje su to rečice sve? Pa to ide, znači ide od Serevdel pa na Kamik. Nije na Kamik, pored Kamik ovdje dolo, ono. Od ozgo, s brda? Aha. I ima ovamo sitne potoci, oni ja je pažem, na dojdu i oni, to se zbere sa sve strane. Mnogo kiša pa? Mnogo, mnogo. Nemamo, ne merimo, ali mnogo. Ajde, sad ćemo da zovemo Dejan. Znati li da ga zovemo? Ajde.